Gospodo, meni je lično jako žao, ali ja ne mogu da vas venčam. A što sad, brate, šta je sad problem? Pa, znate da homoseksualni brakovi u Srbiji prosto nisu mogli. Pa nismo mi homoseksualci, ali ti ličimo nas dvojica nas homoseksualce. Pa ti malo s tim lakiranim noktom. Druže, vidi, mi smo se razočarali u žene. Znači, on ima kuću koju treba da nasledi od babe kad crkne. A crće. To je moj interes. A ja sam već bogat, to je njegov interes. Mi hoćemo da udružimo kapitale. Ne tako, ali... Razumeš? Venčavaj to. Ali, gospodo, ne ulazi se u brak zarad takvih banalnosti. Ajde malo. Mani, nemoj ti mnogo luda se praviš. Svaki drugi brak se tako sklapa. Evo, ako treba, ja ću biti žena. Pa, ti bi mogao da bude žena. I mogo bi. Ma šta pričate, nijedan od vas dvojice nije žena, šta pričate? Alo, matičar, 2024. godina, ti opet o birokratiji. Tako je. Znaš ti koliko ja ovog čovjeka znam? Mi smo išli zajedno i u osnovnu školu i drvno prerađivačku. Jeste. Igrali ko deca Super Mario, ja uvijek bio Luigi. Jeste. Evo, nećemo, evo, ako treba, nećemo se na ulici ljubiti. Ja mislim da je to dosta. Da, ali hoćete u svoja četiri zida. Ne živimo mi u četiri zida, sirotinjo. Krezuba ona. Imamo kuću od 800 kvadrata ko Mile Kitić. Svaka soba, 9 zidova. 11 kupatila ima. 4 bi ideja. 2 rerne. E, moj ti. A koje bi vam prezime bilo? Butulija. Pumprla. Butulija. Pumprla. Butulija piši. Piši Pumprla. Butulija. Pumprla je bolje. Butulija je lepše. Pumprla je jače. Butulija dugouzlazno bu. Kratkouzlazno pu, jel on prodire. Alo, Butulija. Prodire. Muško je nekako, Butulija. Kume, Butulija. Butulija. Pumprla. Butulija. Pumprla je jače. Butulija ili nas neće biti. Ma boli me tu. Pumprla. Govno jedno, otkazuj večanje. Pumprla. Kume, čestitam, kume, kume. Pumprla. Šta je kume? Kumo. Čestitam, kumo. Kume.